Želim da evo na kraju ove naše kinološke i izložbene sezone izjavim da mi je ova godina, kinološka sezona, bila jedna od najuspešnijih koje sam imao ikada do sada. Da ne bih počeo da se hvalim, ja mislim da rezultati i uspesi koji su postigli naši psi iz odgajivačice Masterhof najviše govore o tome. Ove godine smo uspeli da u tradiciji naših izlaganja da vežemo dve velike izložbe pored mnogobrojnih međunarodnih i nacionalnih izložbi ovde u Srbiji. Uspeli smo da svoje pse izlažemo na svetskoj izložbi u Budimpešti u Mađarskoj, koja je bila u maju mesecu, i takođe smo vozili i izlagali naše pse na Eurodog Show, evropskoj međunarodnoj izložbi koja se održala u dalekoj Švajcarskoj u Ženevi krajem avgusta meseca 2013. godine. Samim tim što smo bili prisutni na obe, znači evropske i svetske izložbe, to je vrh vrhova u međunarodnoj kinologiji, mi smo opravdali onaj naš čuveni logo koji imamo gde piše da su psi iz odgajivačice Masterhof pobednici svetski, evropski, klubskih i tako dalje izložbi. Ne samo da smo učestvovali, nego smo i pobeđivali. Imao sam čast da ove godine u klasi veterana mog čuvenog Joker Show Lucky Le Maxa, to jest Master Mišu, izlažem u Budimpešti, u razredu naravno veterana, pošto je on naponio punih 8 godina, i tu je Miša na, neću da kažem iznenađenje, nego već na očekivano, postao još jedan put svetski šampion, war winner u klasi veterana 2013. godine. Pored one svetske titule 2007. sada je duplirao tu svoju titulu i postao dvostruki svetski šampion, a da podsjetimo gledalce da je on inače i dvostruki evropski šampion, bio je evropski šampion u Dublinu i evropski šampion u Ljubljani. Znači, Master Miša je potpuno opravdao svoje postojanje i titulu svetskog šampiona koju on već godinama nosi, i sa tim polako završava svoju kinološku takmičarsku sezonu. Ipak je taj razred veterana samo počasni razred i Miša naravno polako, ali sigurno, ulazi u neku završnicu svog takmičarskog dela života. Mislim, i pored toga on je jako aktivan kako ovde u dvorištu, tako i na međunarodnoj sceni, s obzirom da skoro svakog meseca dolazim u neke kuje na parenje, bilo da su to iz Srbije ili iz inostranstva. Imao sam veliku sreću i radost da je još jedna moja kuja rase patuljasti Pinč, Luna von Masterhof, koja je inače u vlasništvu Ivana i Mire Ivković iz Smedereva, je na svetskoj izložbi u Budimpešti u jednoj izuzetno jakoj konkurenciji juniorskoj klasi uspela da osvoji titulu Junior World Winner 2013. godine. Luna je inače unuka od mog Master Miše, tako da smo uspeli na svetskoj izložbi u Budimpešti da vežemo dve fantastične World Winner titule, kako u razredu veterana, tako i u razredu juniora. To znači da imamo jedan kontinuitet u izlaganju i u kvalitetu izlaganja, i naravno u vrhunskoj spremi i izgledu naših patuljastih pinčeva, koji su već postali vrlo, vrlo, vrlo poznati u Evropi, pa čak i šire od Evrope, jer mi imamo potomke i u Meksiku i na nekim drugim kontinentima. Naredna izložba koja je ovu godinu obeležila je izložba u Ženevi. To je Eurodog Show Ženeva 2013. godine. Tu sam prijavio dva psa. Vođena je Black Bonnie von Masterhof, patuljasti Pinč, i vođen je jedan izuzetno perspektivan mlad mužjak koji je došao u našu odgajivačicu vrlo mlad. Radi se o patuljastom Pinču mužjaku koji se zove Gimp Master Miša T&A i koji je vlasništvo moje, ali u saradnji sa odgajivačicom iz Sofije, iz Bugarske, vlasništvo Tanje Getove. Ja i Tanja već godinama uspešno kombinujemo naše pse. Ja parim sa njenim mužjakom, ona pari sa mojim mužjacima i tako, i imamo jednu jako, jako pozitivnu saradnju i dobijamo vrhunske pse, tako da ćemo to da nastavimo i u daljoj budućnosti, tu saradnju sigurno. Ja ću vam ispričati tu priču za malog Gimpa, koga inače popularno svi ovde zovemo Tuta.
Tako da, eto, neka ostane tuta. Ja sam imao sreću da ga vidim drugi dan po rođenju. I on je na toj, kod majke na Sisi, bio izuzetno aktivan, Savija je bio tako živahan. Drugi dan, tek se rodio. I meni se jako svidio, onda sam zamolio Tanju da ga ona malo pripazi, da ga obeleži, da tog, ispratimo tog malog psića. Sticajem srećnih okolnosti, posle nekih 40 dana sam ponovo otišao za Sofiju u posetu kod Tanje i tu sam ponovo video malog Tutu. Naravno da je on bio još bolji, još živahniji, još lepši i ja sam se tu odlučio odmah da ga uzmem. Prepoznao sam taj njegov pobednički duh i karakter. On je, možemo reći, jedan pas koji kao da se rodio u ringu. Sam se prikazuje, voli da se prikazuje i tako dalje i tako dalje. Tuta je naravno odmah ovde našao svoje počasno mesto u odgajivačici Masterhof, svi smo ga zavoleli, počeli smo da radimo sa njim i onda smo već sa 3 meseca i 5-6 dana odveli ga u Sarajevo gde je bio jako, jako zapažen i odmah bio najlepša beba na klubskoj izložbi u Sarajevu. Videvši da on ima uspeha i da se on jako lepo prikazuje, ja sam ga prijavio i za Ženevu i mogu da vam kažem da je u Ženevi napravio pravi bum. U jakoj konkurenciji pobedio je neke italijanske pse, pričom u razredu bebi, što je možda smešno, ali verujte da u tim razredima konkurencija i napetost je ista kao i u ostalim. Tako da smo tu pobedili neke italijanske pse, a onda smo u samoj završnici imali najveću moguću konkurenciju, to je moja prijateljica i hendler naše odgajivačice Veronika Ovodneva, koja je vodila ženku, profesionalni hendler, junior hendler Evrope sa titulom. Uspeli smo čak i nju da pobedimo i evo da kažem Gimp, master Miša, koji je, kao što vidite, sin master Miše, uspeo da dobije tu jako, jako počasnu titulu Euro Baby Winner 2013. godine. Znači, najlepša beba pataljastog pinča 2013. godine. Moje veliko zadovoljstvo da u tom razredu dobijem svetskog šampiona, evropskog, pardon, šampiona. I onda kad sve to vežemo sa onim uspesima Miše u veteran klasi World Winner, Luna u junior klasi World Winner i evo Gimp ili Tuta, on je u baby klasi takođe Eurowiner. To su neki uspesi koji jednostavno ispunjavaju moje srce radošću i ponosom i daju mi dovoljno snage da nastavim sa svojim radom i dalje i da se dalje trudim da tako osvajamo titule. Veliko je zadovoljstvo da ono što naumite i ono što vam je u planu i ostvarite. Zato sam jako ponosan i želim svima da se zahvalim koji su mi pomogli, kako Tanji koja mi je to zaista omogućila, tako i mojoj celokupnoj porodici, suprugi Dragani, čerki Adriani i naravno imamo tu sada i još jednog novog člana koji će vrlo brzo da se uključi u kinološke izložbe, u kinološka takmičenja, to je mali Aleksa Gostenović, koji je sin od moje čerke Adriane i koji u našu kuću donosi puno radosti, koji već sada se jako lepo snalazi sa našim psima, ne plaši se od velikog dobermana, igra se sa malim pinčevima i tako dalje i tako dalje, a naravno da mu je najveće zadovoljstvo da se igra upravo sa onim koji su njemu najsličniji, to su štenci. U odgajivačici Masterhof trenutno imamo jedno zaista interesantno i zanimljivo leglo patuljastih pinčeva. Oni su ovih dana, tačno mesec dana stari, a roditelji su im ko drugi nego master Miša i naša, jedna od naših najboljih kuja, Bila von Masterhof, koja zaista fantastično izgleda i koja mi je već dala jako, jako kvalitetne štence. Sada smo tu kombinaciju ponovili i dobili smo 3 mužjaka crvene boje, 1 mužjaka crne boje, na opšte iznenađenje svih nas, jer iz te kombinacije je vrlo retka bila mogućnost da se dobije crna štena, pogotovo mužjak, i imamo 1 ženku. Tako da tih 5 štenaca očekujem da nađu jako kvalitetne domove i nove vlasnike. Moram da se pohvalim da je 1 štene već planirano da ide za Španiju, 1 ide za Beograd, a 1 štene bi već trebalo da ide i za Podgoricu, za Crnu Goru. Odgajivačica Masterhof se već godinama trudi da drži do kontinuiteta, to jest tradicije i kvaliteta. Jedna rasa sa kojom smo počeli, a to je Doberman, trenutno se nalazi u jako velikoj krizi, jer su neki ljudi iz Doberman
Saveza i Doberman kluba odlučili da promene standard i da Dobermanu zabrane kupiranje uši i rep. Ne bi otvarao to pitanje, jer to je vrlo kompleksno i mučno pitanje koje je to u pravu, ali jedno je sigurno, vlasnik rase su nemački klubovi i oni imaju pravo bez učešća drugih, bez pitanja drugih da to odluče šta oni hoće. Prateći evropske trendove, a pogotovo nemačke trendove, jer ja sam uzgajivač nemačkih pasa, ja sam evo prošle godine uspeo da nabavim jednog izuzetno jako i jako kvalitetnog mladog Dobermana, uzeo sam ga kao štene, on se zove Prud Danish First Masterhof Max, rođen je u Danskoj, a ovdje kod mene je sa 2 mjeseca starosti. Maxa sam ostavio nekupiranog. Znači, njegova budućnost su takmičenja u Nemačkoj i u centru Evrope, gdje su, nažalost, Dobermani kupirani i zabranjeni. Bilo mi je jako teško da se prva 2-3 mjeseca naviknem na te njegove uši i rep, ali sada sam se već navikao i meni to uopšte ne smeta. Hteo bih svim ljubiteljima Dobermana da poručim da ne gledaju kvalitet jednog Dobermana kroz uši i rep. Ima to mnogo drugih stvari koje treba gledati. Nemojte odlučivati da li je neki pas lep ili nije samo na osnovu tih kozmetičkih detalja kao što su rep i uši. Masterhof Max je sada 14 mjeseci star i izrastao je u jednog velikog, mišićavog, jako inteligentnog i pametnog psa, upravo onakvog kako je tradicija da se odgaja u odgajivačici Masterhof. Ja ga trenutno spremam za sva velika buduća takmičenja koja će se održati u Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj i u tim centralnim zemljama Evrope. On je već sada spreman i prvo veliko vatreno krštenje imao je upravo u Ženevi na Eurodog showu, gdje sam ga izveo u klasi juniora sa 11 mjeseci starosti i gdje je pokupio jako, jako uspešno 2. mjesto u klasi juniora, znači vice Eurowiener 2013. godine. Kod jednog izuzetno jakog sudije, gospođe Hasi Aše Maher, koja je u rasi već Dobermana već preko 50 godina i koja jako dobro poznaje tu rasu. Tako da taj uspeh mog mladog Dobermana, vice junior Eurowiener, je za mene povratak u rasu Dobermana, ovaj put sa jednim ušatim i repatim kerom, kako se to popularno naziva kod nas. I bez obzira na to što je on ušat i repat, ja mislim da je to jedan izuzetno kvalitetan, snažan pas koji ima jako, jako veliku budućnost u rasi Dobermana. I ja sam već sada ponosan na njega, a nadam se da ću biti još mnogo ponosniji, jer pred njim je narednih 3 do 5 godina velika takmičarska budućnost. Eto, vidite, ova godina patuljasti pinčeri i Dobermani su za mene napravili sjajne rezultate, možda čak i više nego očekivane. I ja sam uspeo da vežem mnoge, mnoge titule u jednoj godini, na što sam, kao što sam rekao, već ponosan. A već za iduću godinu spremam također odlazak na svjetsku izložbu u Čekoslovačku, gdje ću izlagati svoje patuljaste pinčere i Dobermane. Također planiram odlazak na neka velika i prestižna takmičenja koja se događaju u Nemačkoj. Znači, naročito me interesuje klubska izložba Dobermana u Nemačkoj. I mislim da ću već sada početi da radim na tome i da se spremam polako za narednu kinološku sezonu 2014. godine. Velike nade polažem u malog patuljastog pinča mužjaka, Gimpa. On je Euro beba Wiener 2013. godine i na mog repatog i ušatog Masterhof Maxa, koji je vice junior Wiener 2013. godine. Budućnost je pred nama, ostaje i dalje da radimo, da se družimo i da se vidimo do godine.